Oprala sam 3 patliđana i prvo što ću raditi, iseći ću ovako patliđan i tako odradite sve patliđane. Evo ovako. Isekla sam patliđane i sada će mi trebati 2 slamčice koje ću staviti ovako sa strane. I sada ću iseći patliđan, ali nećemo seći do kraja. I evo isečeni patliđan treba da izgleda ovako. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Isekla sam patliđane i sada ćemo ih posoliti ovako između. Razdvojite i lepo posolite, da patliđan pusti svoj sok. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Ostavit ću patliđane da odstoje 10 minuta, a za to vreme iseckat ću 6 češnja belog luka. I evo nakon 10 minuta stajanja, pogledajte koliko je patliđan pustio svoju vodu i sada ćemo je pokupiti. Ovako između ovih rezova samo prosušite. Pokupit ćemo ovako i odozdo vodu i nastavljamo dalje. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Sada ću listiće belog luka stavljati u proreze koje smo zasekli. I ovako pripremljen patliđan stavljam na pleh obložen papirom za pečenje. Napravit ću preliv, treba mi prvo malo maslinovog ulja, bibera po ukusu, origano i malo soli. I promešat ću. I ovako pripremljen preliv sipat ćemo ovdje između gde smo zasekli patliđan i tako uradite sa ostalim patliđanom. Premazat ću odozgo malo sa četkicom i tako odradite sve patliđane. I odnosim sada u rernu da se peče na 200 stepeni 35 minuta. Dok se patliđan peče, iseckat ću jednu manju vezu svežeg peršuna. I u ovu smesu maslinovog ulja dodajem seckani peršun. I promešat ću. I nakon 35 minuta patliđani su pečeni. I na kraju ću ih premazati sa smesom maslinovog ulja i peršuna. I evo poslužila sam današnji ručak, naš patliđan. Pogledajte kako predivno izgleda, a još lepšeg je ukusa. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 2 oprane tikvice. Tikvice ću iseći na malo deblje kolutove.
Treba će mi maslinovo ulje i sipat ću u tiganj 2 do 3 supene kašike. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i sada isečene tikvice spuštam u tiganj. I sada pražimo tikvice, mešajući na nižoj temperaturi dok ne dobiju fino braunkastu boju. Dok se tikvice prže, za to vreme očistit ću glavicu belog luka. Zatim ću iseckati beli luk. I ovo je moment sada kada dodajemo začin. Dodat ću kašičicu soli. Bibera po ukusu i dodajem kašičicu slatke mlevene paprike. Dodajem seckani beli luk, pa ću sve ovo promešati i nastaviti još par minuta da pržim sve ovo na nižoj temperaturi. Pazite da vam ne pregore začini. Sada će mi trebati sok od pola limuna. I sada ću iscediti sok limuna. Promešat ću i pržite još 1 minut i naše jelo je gotovo. Jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I ostalo je samo da poslužimo naše tikvice. Ovako pripremljene i sa ovim začinima su fantastične. Vi ih obavezno pripremite i probajte, pa mi javite da li vam se dopadaju. I na kraju mi je ostalo još da ih pospem ovako sa peršunom i da uživamo. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram očišćenih i opranih šampinjona i sada ću ih iseckati. Ovako na listiće, ali ne mnogo tanke. Evo isekla sam šampinjone i sada ću u vok sipati 3 do 4 supene kašike ulja. Dodajem i 50 grama putera. Uključujem šporet i sačekat ću da se puter istopi. Na zagrejano ulje i puter spuštam šampinjone.
Sada ću sve pomešati i pržiti i mešati s vremena na vreme. Dok se šampinjoni prže, isečit ću sitno jednu glavicu crnog luka. Isekla sam crni luk i sada ću iseckati 3 čena belog luka. Pršila sam šampinjone nekoliko minuta i ovo je moment sada kada dodajem crni luk i beli luk. Sve ću ovo promešati i pržiti dok šampinjoni ne budu gotovi. Sada ću dodati začine, dodat ću kašičicu soli, bibera po ukusu, ljute tucane paprike isto po ukusu. Pa ću sve ovo promešati. Evo naši šampinjoni, skoro pa su gotovi. Ostalo je sad samo još da iseckam malo svežeg peršuna. Šampinjoni su gotovi i ostaje samo da dodamo peršun. Promešat ću i poslužiti naš današnji ručak. I evo naš ručak je gotov. Videli ste kako se izuzetno brzo i lako priprema. Poslužite uz vaš omiljeni prilog i salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!